žagar, ja već da se predstavim. Bravo! Samo kratko nešto da kažem. Ljudi moji, ovo je naš Boško, ovo je naš ludak. On je jedan veliki gospodin i svaka ti čast, ovo što si ti uspeo da dovedeš i što si ti napravio, svaka čast, on nije uspeo nikom. Hvala na pozivu. Moram nešto kratko da kažem, neću da davim. Ovde mi nismo konkurencija, niti smo mi takmičari. Mi smo se šira da dođe na Mirno. Malo tišina samo da pričam. Ovo je jedno veselje. Prvo treba da bude u centru pažnju, naravno, ti, tvoja familija, tvoja deca i ovo je znači svatba, da se razumemo. I neka su živi i zdravi tvoja deca i živeli mladenci. Druga stvar, da ne zaboravimo ovo što sam hteo da kažem. Ovde nije takmičenje, mi nismo ovde rivali ili da se, mi se u stvari jako volimo, cenimo i poštujemo. Ovde je svako dobar i najbolji na svoj način. Naš Borko, on je čovek, velika institucija i velika firma, bravo, bravo, i mi ga pozdravljamo. Ja ga lično mnogo volim, cenim i poštujem to sve moje kolege. Ja ko ste ih poslali po njemu, ne treba da pričam. Naš Milan Dimić, isto takođe veliki majstor. Ja sam vas, brat, kako ja sviram, nije ni vama. A najveće ime ovdje za mene je Mirko Kodić. Jer bez njega mi ne bih, ja prvo ne bih svirao tako ko što je. Ima tu naravno i na Kemiši, moji drugari i moje kolege. Za nikog ja nisam... Ima pravesno. Možda rekao, ali ipak je on legenda od svih. I naravno, ove je Borge, Milan Dimić, jedan aplauz za Milana Dimića. Thank you.